takav on bio, sačuvajte za kraj. I nemojte mi dupa da prodajete mrele. Znate, ako se vi ne bavite politikom, ima ko se bavi, ko zna šta se radi u ovoj zemlji. A zašto se paranoja? Vi glumci kao ništa ne znate, a sad znate. Pa kad ne znate, pustite nekog ko zna. Zaslužuje li to Srbija od sinova Nemanjinih? Umesto da ovom zemljom odjekuje frula pastirska, pesma oračka i žetelačka, zar da se čuje vojna truba i poklič ratnički? Srbi, braće i sestre, braće moja mila, Stefane, Vukane, podajte jedan drugom svoje ruke i srca. Bog čuva Srbe, moramo mu i mi malo u tome pomoći. Naše je da naše goste pustimo da u miru, u dobro su gosti, mi su zapule! Nam dozvolite, igrat ćemo celu predstavu. Veći Srbi od mene, Siniše Kovačevića ili bilo kog učesnika ovdje. Tako je! Počet ćemo iz početka, predstavljamo.